Amo Milane! Naš plan posla, moj tata Nemoj tako. To je deda. tu su skupe majice, nego ovo. To je deda. Jedna ona majica je 8 imao sam ja ovako to kad sam bio mali sam znaš koliko ova košta parfum? Više od malice 45.000 Moj laptop je skupio samo 3.000. Non so, non